To je bila klapa, sve. To je bila klapna. Nemoj se uplašiti. Tako je, da. Kad ja se nadam da se ja sad bolje čujem. Hvala. Kad dođe oktobar i kiše padaju, ja setim se Nobela i pomislim na tu Nobelovu nagradu. Za razliku od Nobelovog komiteta koji je malo preduhitrio sa neformalnom objavom koji je dobio Nobelovu nagradu. Mi za hemiju. Za hemiju, ali to je prvi put u istoriji Švedske kraljevske akademije. Ja mislim da jeste. Ni Švedska kraljevska akademija više nije što je nekad bila. Nije, ne, definitivno. Naprotiv, Nobelova nagrada za hemiju ostala i dalje jedna od najvažnijih nagrada za hemiju. Mi kasnimo malo sa pričom o Nobelovoj nagradi za hemiju. Što je Nobelova nagrada za hemiju? Ko će da kaže to? Ove godine sve samo ne za hemiju, zato što je ove godine, boga mi, za fizičku hemiju, ja bih čak rekao možda i za fiziku. Za fiziku. Ali imamo zato gošću, doktor Tamara Sloboda je sa nama, koja je doktorirala u Švedskoj, znači na tako licu je mesta gde je to sve tako, jel? Njen doktora, ona je bukvalno doktor za današnju temu, a tema su kvantne tačke. Tako je. A kvantne tačke su ono iz pesme Sve je pošlo na opačke za kvante i tačke. Znači, to je stara kosovska narodna tradicionalna pesma. I sad ćemo mi pričamo, dakle, o tome. Tako je. Ja bih još jednu malu digresiju koja je možda zanimljiva ovde, zato što ovde se vidi koliko je velika širina zapravo hemije, pošto Nobelova nagrada za medicinu je praktično se predviđala prošle godine da će to biti za hemiju i ove godine se predviđala da će biti za hemiju, međutim dodeljena je za medicinu, dok je ovogodišnje... Znači informacione RNK, tako osnova ovih vakcina. Tako je, to će biti posebna definitivno tema. Definitivno to snimamo. Na kraju se ispostavlja da je hemija zaista, kao što piše na Wikipediji, centralna tako nauka tako koja prožima sve čoveče. Evo i fiziku uzela i medicinu. Ali fizička hemija je najbitnija još od svih hemijskih nauka. Tako je. A mi već pričamo 5 minuta, a naša gošća nije ni beknula. Tako ćemo mi sad moramo da upoznamo. Ima neku biografiju kao što se... Pa evo, mogu ja da kažem kao ex-mentor naše Tamare. Tamara je jedna od naših najboljih studenta. Od naših ever. Čih naših? Pa naših PMF, Departman za hemiju, PMF Novi Sad. Radila je kod nas na katedri za fizičku hemiju, diplomski i master rad. Lepo smo sarađivali. Tamara se onda otisnula u svet da traži nove naučne izazove, uhvatila se u koštac sa njima i uspešno ih pobedila. Sećam se onih špageti, grafika i onih prevoda na srpski reči koje su neprevodive. I evo sada, nama je jako drago da si uspela da se baviš jednom tako zanimljivom temom, pa ako možeš da podeliš neke utiske o kvantnim tačkama u tvom doktoratu i da nas upoznaš sa ovom vrlo zanimljivom temom. Eto, dali smo ti jedan malo preširok uvod, ali evo, izvoli. Da. Reci nam šta su kvantne tačke. Kvantne tačke? Ovo je zanimljivo pričati na srpskom sad. Engleski izraze, opušteno. Da. Pa, kvantne tačke u principu zvuči ovako veoma scientific, ali u suštini su to nanočestice. Sa veoma interesantnim svojstvima. I ono što je veoma interesantno u vezi njih jeste da u zavisnosti od veličine čestice koju imate, možete da imate različita svojstva. Što znači da, na primjer, od kadmium selenidnih tačaka, tako? Da, one se, na primjer, koriste u QLED TV-ovima. To je ovako poprilično popularna primjena. I u zavisnosti od veličine tih čestica imamo različitu emisiju, odnosno različite boje rastvora i emisije svetlosti. To je samo jedan deo od toga. Možda im kaže samo koji je to opseg nanometara veličina? Pa od koliko do koliko nanometara? Aha, za bilo koje kvantne tačke, to bi bilo od, ja mislim da se vodi od 1 do, na primjer, 20 nanometara. Od jednog nanometara? Da, idu tako do dole, jel? Da, da. Ove koje sam ja pravila su bile oko 3 nanometara. Da. Mi smo inače čitali tvoj doktorat, ja sam čitao sinoć i užao sam. Pa drago mi je da je neko čitao moj doktorat. Verovalo, eto vidio, to je isto.
Bio je kod mene u kabinetu. To taj što je bio namijenjen vida koji stoje na solo u trenutku jedne pauze. Što ne bi pročitao malo šta se radi ovaj, sa kvantnim tačkama, tako da... Da, ja sam švrljao malo po sajtu ovaj, Kraljevske, kako se već kaže, tog instituta. Nebitno, oni imaju znači, bazu potaka. Koji mi što imamo? Tako je, tako I naravno sam pretražio i skinuo i čitao i nisam ga skroz pročitao, ali sam čitao te delove koji su mi jako zanimali. Ovaj, dakle, tu neku osnovnu priču i jako mi se svideo stil. Jer je, bukvalno, taj doktorat može služi kao dopuna nekom udžbeničiću iz fizičke hemije. Znači, imaš neke stvari koje su objašnjene jako lepo. Znači, poluprovodnike je objašnjene tako jako je. Lepo, kvantne tačke. Crteži su fenomenali. Tamara, možeš da nam kažeš ko je to crtao? Ja. Ja sam crtao. Prepostavio sam, pošto sam vidio neke strukture. Dve godine su mi otišle na to samo. Ne, ali vidio sam neke strukture. Ja, najgore ne, bude tako. Ne, to sam radila kao, kao odmor od pisanja teze. Šta radiš? Pa dobro, crtam svoje figurice. Ja sam u jednom momentu, čitajući i gledajući. To... U jednom momentu shvatio, čekaj, ovo je crtano rukom, a to su bile, dakle, one dugačke, ovaj, znači, oni ugljenični nizovi, ugljovodonični nizovi, i to je bilo crtano, me isi čini kao da crtano, ok, copy-pastovano i neke stvari, ali crtano onako rukom, je li tako? Znači, to je meni strava. Yes, znači, yes, mi, znaš, mi smo jako onako uokvireni u smislu koristimo programe, hemijske strukture, da to poravno, se bude onako. To lepo sve. Ovo je toliko dobro izgledalo, kažem, prepostavio sam da je crtano rukom, tako da strava, dobra strava. E, samo jedno pitanje, recimo, ja sad kad si počeo da kažeš pravila si, kako bi recimo mogli, recimo, od kadmijum selenida da generišemo, napravimo ili sintetišemo, kako već, jel tako, kvantne tačke? Neki okvirnu proceduru. Ne, mogu sam jednu malu digresiju ovaj, pre toga, ja se izvinjam sad. Mene je zanimljivo zato što u principu, jel, hemičari smo, svoj troje su tu hemičari, ali mi za to već rekao da u principu čime se hemija bavi, hemija je inženjerstvo na molekularnom nivou. I do sad kad smo hteli da imamo bilo kakve boje ili bilo šta, mislim zapravo organska hemija je počela na bojama, kad su krenuli sa naftom, kad su dobili indigo da mogu da farbaju farmerice, ne, mi smo znali koji molekul, kako treba da ima konjugovane, koliko treba da ima konjugaciju, ima to i formula, jel, da se odredi na koje će da upija, ovaj, koje će da ubija. Hoćeš da kažeš, su mi razmišljali u terminima pigmenata. U terminima pigmenata, odnosno jedan molekul sa određenim brojem konjugacija ima jednu boju, drugi sa drugim. I to je tako, tako ljudi razmišljaju. Znači, jedno je, ove molekule crvene boje, ove molekule žute boje i to je to. Međutim, kad smo došli kod kvantnih tačaka, ne. Znači, jedno te isto jedinjenje je. Ima različite boje. Ili tako? Znači, promenili smo kompletno. I to što, Brane, što si ti rekao u jednom trenutku, zbog čega se u ekstremima nalaze sve najzanimljivije stvari, jel? Mislim, mi smo polako izgurali ovo što nisu ekstremi, veličina i ostali, kad smo imali lepe molekule, mislim, indigo relativno velike molekule, lupica 300, 400 ovaj, da, grama. Ko ne zna o čemu pričamo, nešto. Pogledajte epizodu Super provodljivost. Pa, da. Tu smo pričali o ekstremima. Da. I ovako se spuštali se dole i ovaj... No, ovaj, možeš li nam reći, dakle, kako se generišu kvantne tačke i ovaj... Kako to izgleda uopšte? Kako to drži u ruci? Šta to radi? Čime ih snimamo? Da. Kojim očima ih gledamo? Ah, da, dobro. Puno pitanja. Pa dobro, sad, što se tiče pravljenja kvantnih tački, postoji dva pristupa. U principu može da se ide top down ili u suštini ako razmišljate, ako ste ikad radili ili se možda sećate kad ste bili deca i kada smo se igrali sa glinom i pravili neke figure, vajali, postoje dva pristupa. Jedan je da tipa krenete od jednog komada gline i sklanjate delove i delove i tako stvorite skulpturu. A drugi deo bi bilo uzmete delove pa gradite ono od kak čekamo sad bilo top down bottom up i bottom up hvala tako da ima mnogo tehnika ja sam ih pravila po bottom up metodi i to u principu nije mnogo različito od bilo kakve organske sinteze, osim u smislu... Odnosno, što je organski materijal. Osim da to. Mislim, dobro, ok. U mom slučaju ja sam radila sa olovosulfidom i te kvantne tačke koje se ja pravila se koristile za pravljanje mini solarnih panela, odnosno mini solarnih ćelica. I u principu to je jedna sinteza koja se odradi za tipa pola dana u onom balonu sa tri izvoda. Tri
Da. Da. I jedno što je u toj mojoj sintezi, na primjer, bilo je da mora biti pod inertnim vazduhom, znači ne može da bude pod atmosferskim uslovima, dok se ne stvore jezgra i tačkice. Onda posle... Sve to je lepa, ono, praktično vođenje kristalizacije. Mislim, ispravim ako grešim. Da, ja to tako razumem, da. U principu, da. A mene se cilio na polimerizaciju, ali moguće greši. Ne znam, mislim, ja se to bijel kad se uhvati. Mislim, jer to su ipak nanočestice, neće može kažeš da je polimer. Grešiš, mladi čovječe. Grešim. Ali, oprošteno će ti biti. Imam još puno da učim. No, nastavi. Više na kristalizaciju, samo što je poenta, jer vi kada uzmete olovo sulfid, on se nalazi u prirodi kao stena. Sad na engleskom je galina, ne znam da li imamo naziv za to. Galenit. Galenit, moguće. Galenit beše. Mislim da jeste sad. U svakom slučaju, on je poprilično rasprostranjena stena i to je u principu isti materijal koji se koristila ovde. E sad, ja sam ga pravila tako što sam uzela olovo oksid i u suštini jedan organski rastvarač i kako se zove, a sad sam zaboravila, ali u principu organski molekul, mislim da je oktadecen, koji će da mi, ne, nije oktadecen, oleinska kiselina zapravo, služi kao... kao sufraktant u principu, ako se dobro. Nije bio u obliku sapuna, bila je baš kiselina. Ne, baš je bila čista kiselina i sve je... Verovatno za micelizaciju tih čestica. Jel? Da, i ono što u suštini poenta je da imaš posebnu razmeru tih glavnih komponenata, tako da bi se stvorili kristali u određenim... u određenim diametrima. Ovo na kraju ću, pretpostavljamo da si sve apsorbovala izraze na engleskom, slobodno kaži, tako da... Nikad nisam pričala ovome ovoliko datano na srpskom. Da. Super. E, a htio sam ti, izvini, jel možeš samo da nam objasniš šta je taj princip kvantni tačaka? Krenuo si ono, uopšte samo objasnim kako, znači za boje, zbog čega nam je to bitno, i onda ćeš nam objasniti to tvoje za solarne panele. Da. Kako funkcioniš, šta je fenomen toga? To je u principu, ako odemo u fizičku hemiju i kvantnu hemiju, zavisi od toga... koliko je elektron i kako se zove kor, kao elektron and hole pair, šupljina. Okay. Znači imamo elektron i šupljinu kada pokušamo da ekscitujemo taj elektron, znači napravimo šupljinu u materijalu i taj par može da se posmatra kao kvazi čestica. E sad, u svakom, i ta kvazi čestica se da zove eksiton. I u svakom materijalu taj eksiton ima neku svoju prirodnu veličinu. I to se onda zove valjda Borov poluprečnik, možda, ili Borov prečnik, ili tako nešto. Na srpskom. Ja? I u suštini... kada ono što mi radimo u kvantnim tačkama jeste da veličina čestice postaje manja od tog Borovog prečnika, odnosno to je nekog prirodne veličine te čestice ili kvazi čestice. I ono što se dešava jeste da mi komprimujemo taj elektron šupljina par. I ono što se dešava jeste da zbog toga menjaju se u suštini elektronske osobine materijala. Pod elektronskim osobinama mislim da se, na primjer, menja praznina između valentnih veza i valentne
valence band and povodne zone. Da. Htio sam samo da pitam, znači, ako sam dobro razumeo, taj, dakle, ta udaljenost, odnosno taj borov prečnik ili poluprečnik, kako god već da ga nazovemo, da li on može se onda smatra nekim merilom energetske razlike između ta dva nivoa, između ta dva, možda si ti drugačije to nazvala, ta dva, ono, pojasa ili kako god već? Da. Pa u neku ruku jeste, postoji formula koja jeste negde u mojoj tezi, nije baš direktno... direktna zavisnost, ima tu još efekata koje moraju da se, da se uvrste u formulu, ali jedan deo jeste baš zbog toga i to je u principu glavna osobina koja će da promeni to šta ta čestica apsorbuje, odnosno emituje. Jasno. Recimo. Dakle, utičemo na u stvari vlastitu frekvenciju tih čestica, tako što one... Tako je. E, a šta se dešava? Zašto je kvantno? Zato što po kvantu, ako se setimo, znači same Planckove teorije, kod ultraljubičaste katastrofe, dakle, kada je ultraljubičasta katastrofa bila jedna prekretnica u istoriji nauke, kada klasična termodinamika nije mogla da objasni zračenje crnog tela. Da. Pa je onda Planck ograničio frekvenciju, energiju oscilatora i rekao da oscilatori koji se pobuđuju, jel tako, toplotom, moraju imati neku svoju vlastitu frekvenciju kojom će da zrače. I tako je opisano, jel tako, uspešno sa tim kontraverznim za to vreme, pre 100 godina teorijom, da daš klasično jednu malu vlastitu frekvenciju određenom oscilatoru. Ovde sad imamo isto, utičemo na te, zato je kvantni nivo, zato što imamo ono hani. I sada možemo da ih manipulišemo. A šta se dešava ako imamo običan olovo sulfid, koji nije kvantna čestica? Kad njega ozračimo nečim, on uzme tu energiju i šta zagreje se, ili tako? Ne pričamo o olovo sulfidu, ovdje pričamo o strukturama unutar olovo sulfida, to jest unutar kristalne rešetke olovo sulfida. Da, šta se dešava sa običnom olovim sulfidom? Olovo sulfid, samo olovo sulfid, ne možete gledati sad kao molekule olova i molekule sulfida, nego kao kristalnu rešetku. U toj kristalnoj rešetki postoje jezgra olova i postoje jezgra sumpora. Njihovi unutrašnji elektroni, njihove s, p, d i f orbitale prave zone gde elektron može da ide i ne mora da ide. Ovde sada utičemo na to da manipulišemo sa prostorima između provodnih i neprovodnih zona. Znači, mi se bavimo koja je razlika između kvantnog olova sulfida i makroolovo sulfida kad odnosno, se ozrači... Odnosno, jer... misliš na to, na zapravo kvantne čestice, da, što si rekao, na i obične. I običnog. Vjerojatno veličina, pretpostavljam da veličina. Ne, razumijem, ali šta se... Nema, ta razlika, to je granica... Šta se dešava kad se ozrači? To je tamni vilajet. Granica između kvantnog i makroskopskog se ne može uhvatiti. Ne, nije to moje pitanje. To je princip korespondencije. Moje pitanje je šta se dešava kad se ozrači kvantna čestica? Emituje svetlost, različite. A šta se dešava kad se ozrači galenit? Sada, zavisi od toga šta misliš kada kažeš ozrači. Mislim, može se ozračiti raznim stvarima. Ali ono što jeste jedna od razlika, sad ako se vratim na one špageti dijagrame koje su u principu izmereni ili iskalkulisani elektronski nivoji, i prazne i popunjene orbitale i onda u principu napravi se ti špageti dijagrami jesu zapravo elektronska struktura predstavljena u nekom invertnom prostoru, na primjer. I ono što se dešava jeste da uvek postoji homo i lumo orbitale, ja? I to bi u principu bila razlika između njih sa najviše tačke popunjene orbitale i najniže tačke nepopunjene orbitale. I ta razlika jeste u principu taj band gap koji će u principu dalje odrediti da li je materijal provodnik, izolator ili poluprovodnik. I ono što radimo sa tom kvantizacijom, odnosno smanjivanjem
i komprimovanjem tog excitona u kvantnu tačku jeste da pomeramo ta dva limita i možemo da promenimo taj band gap i od jednog provodnika kao što je galenit napravimo poluprovodnik koji je kvantna tačka galenita, na primjer. Jasno. A ja imam utisak, znači, slušajući sve ovu priču, ja imam utisak, znači, da je veoma, veoma bitno, bitna kontrola veličine, dakle, tih čestica. To mora biti onda jako, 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 jako precizno rađeni eksperimenti. Je li to moguće? Mislim, očigledno je moguće, ali... Pa ne, ako su oni osetljivi toliko... Ako su kroz šta ih filtrirate? kako merite to vreme eksperimenta, znači to vreme sinteze, pretpostavljam da to je tako utiče na veličinu čestica, a samim tim i na njihove osobine. Ili ih možda izolujete, ili možda u jednom eksperimentu dobijete više različitih, pa onda, ono kao, da li imate neki način da ih prečišćavate? Ili ih preko mase, kao mase na spektroskopiju, da ih pustite da leti, pa kao, mislim, ne znam kako bi sam. Ne. Ono što u principu uvek kreneš od nekog recepta koji imaš, koji je neko već uradio, tako sam ja krenula. I ono što, da, upravo se zavisi od vremena sinteze i ono čega još više zavisi jeste od količine početnih kako se zovu? Reaktanata, hvala. I ono, tu sam u principu, tako sam ja menjala krajnji proizvod u principu. Međutim, to opet zavisi za svaki materijal posebno, jer nema svaki materijal isti exciton. Tako da u mom slučaju je to bilo, ne znam, za 3 nanometarske tačke je bilo 1 prema 1, lupam, nije 1 prema 1, ali recimo da je 1 prema 1. Za tačke od 4 je bilo 1 prema 2, za tačke od 5 nanometra je bilo 1 prema 6. Lupam. I to bude dosta homogeno proizvod tih reakcije, je li tako? Znači, bude, pa ono što dobiješ na kraju jeste neka vrsta koloidnog rastvora, što je u principu, sad zavisi ko zna šta je koloidan rastvor, ko ne, od ljudi koji slušaju, ali u principu je jedan veoma... brown, crn rastvor tačaka. I naravno ne dobije se uvek tačno 3 nanometra. Uvek je to neka vrsta, ono ide po Gaussovoj. Aha, Gaussov, da. Ima neka disperzija. Postoji distribucija, da, ali i to u suštini nema sad neke, u istraživanju kao istraživanju nije toliko bitno. Bitno je da zabeležiš ono što dobiješ, više nego da li je sada to uvek bilo baš identično. To je, ja mislim, više bitno kada prelaziš iz istraživanja u komercijalnu zonu. Onda je mnogo bitnije da imaju baš patente i da rade sve onako kako je zapisano. A čemu služe te kvantne tačke, reci ti nama? Pa, kvantne tačke imaju mnogo primjena. Ono što je najpoznatije jeste kao LED diode, ono što se koristi u QLED televizorima sada. Jel to postoji, jel tako? Da. To se prodaje uveliko. Imaš ti kući neki uređaj koji je na kvantnim tačkama? Nažalost nemam, pošto to veoma skupi. Možda jednog dana. Ali da, ovako su veoma, veoma fini, ima ih u radnjama, gledala sam ih, veoma su fini i veoma su tanki. Ono što se još koriste jesu, jel te, solarni, kao solarni materijal. Moje, to mislim, ne moram da kao da je Nobelova nagrada dobijena baš za televizore. Mislim, znaš šta, onako malo... Ne, Nobelova nagrada je bila više kao za generalno otkriće i razvoj i sve što ide dalje. Ti ljudi koji su dobili
Nobelove nagrade, ja sam njih dosta citirala ovako u mojoj tezi. Nije, skočit ću ti reći, ja sam brojao koliko puta si ih citirala i sad sam zaboravio, ali 7, 8, 9 puta sigurno, znači, su se javili, da. Od nekih 100, 200-tinjak citatnih, ono kao jedinica, referenci, bilo je, recimo, u redu veličine 10 komada. Jel poznaš te ljude možda? Što znači, si ti bila cool pre nego što je bilo cool? No, ne. Veoma je teško ovako upoznati, pošto ima baš dosta ljudi koji rade sa svim time. Ali ono što se sećam, zapravo se sećam par radova koje sam non stop otvarala i gledala i citirala i u radovima i u tezi. I ono što su oni radili, na primjer, jedan od njih, jeste napravili su kompletnu studiju o tome kako, na primjer, utiče taj organski molekul koji koristimo za surfaktant, kako on utiče na svojstva kvantne tačke. I onda imaju, ne znam, ispitali su tipa 10-20 različitih organskih molekula i napravili ogromnu studiju na tome. Ja sam taj rad, ja ne znam, milijun puta sam ga vidjela. Tako da bi je bilo baš jako. Reci se solarne panele, čemu koja je primjena za to? To sam te prekinuo. To, pa to što da, si ti radila. Cilj je ili da se zameni silicijum kao koji je u suštini sada glavni komercijalni materijal za solarne panele. Ili da se u principu kao upgrade-uje tako što će... Jer silicijum kao silicijum apsorbuje samo određeni deo spektra, od celog sunčevog spektra. I ono što kvantne tačke tu mogu da igraju ulogu jeste da prošire taj deo spektra koji se apsorbuje i na taj način se poveća efikasnost koja je sada trenutno u silicijumskim ćelijama negde oko 20-25%. A sa kvantnim tačkama kao samim materijalom u solarnoj ćeliji je to nešto niže, još uvek, ako se dobro sećam. To je bilo negde oko 15%. Međutim, postoje varijante ako se, na primjer, nagrade jedna na drugu ćeliju i dodaju se, ne znam, neki koncentratori, šta ti ja znam, to može da se nagradi onako dosta dobro do tipa možda čak i 40%. Međutim, to je sve u fazi istraživanja, tako da je... Okej. Okay. Samo još jedno pitanje, zato nauka kad si rekla okay, da se zamijeni silicijum, mada si na početku pomenula kadmijum selenid, šta je tu u vezi zelene hemije? Znamo da je kadmijum dosta gadan. To sam htio da kažem, malo kadmijum, malo olova, malo onako, to mi dosta otrovno zvuči. Da li postoji istraživanje na nekim materijalima koji su manje toksični, dakle metali, metaloidi? Postoji, ali nisu dovoljno uspešni još uvek. Mislim da postoji nešto sa cink sulfidima. Postoje dosta ovi materijali koji se baziraju na perovskite strukturi, mada i tu su opet oni najuspešniji sa olovom, tako da nije idealno, ali naravno da postoje mnoga istraživanja. Ja imam jedno pitanje, u vezi sa ovim što smo sad rekli, da li... Postoje nekakav način da sada već imajući u vidu tu se neka, pretpostavljam, postoji neka baza podataka, jedinjenja i njihovih osobina i tako dalje, tih kandidata za kvantne tačke, za materijal za kvantne tačke, da li sad već postoji neki pokušaj da se predvidi da se neki materijal novi, onako bukvalno da se ne znam da li me razumeš, znači da neka kombinacija već postojećih stvari, naravno ću da pomenem u nekom momentu veštačku inteligenciju, znači neka kombinacija koja bi možda sad mogla da reši neke probleme, da postoji pokušaj? Ne znam za artificial intelligence da li postoji, to je sad već krenulo u principu kad sam ja završila doktorat, ali znam da u principu postoje teorije da su to manje više materijali iz druge, odnosno to je sad 14. i 16. Aha. grupa ili 13. i 15. grupa i tako. U principu materijali koji zajedno zamene silicijum. Jasno. U hemijskom smislu.
Ima raznoraznih, da, raznoraznih ideja i ljudi su radili sa raznoraznim stvarima. Ima čak i pokušaja da tipa uzmeš, ne znam sad, olovo sulfinu tačku i uzmeš peroskajtnu strukturu ili neki materijal pa obložiš i koristiš to kao kao enkapsulaciju kvantne tačke kao umjesto organskog molekula i šta ti ja znam. Ali da, ima ih baš raznih. Bukvalno je, ogromno je polje. Sad samo još jedno pitanje, čisto tehničke prirode, čisto da raščistimo to. Dakle, mi se govorimo o olovu sulfidu. Znači, dakle, nanočestice olovo sulfida su bile kvantne tačke ili su one bile u kombinaciji sa tim nekim organskim delovima ili su ti organski molekuli bili surfaktanti? Pa znači, šta je tu, znači, gde tu je kvantna tačka? Kvantna tačka jeste to jezgro plus omotač organskih molekula. To je jedna kvantna tačka, da. Samo reći čemu služi taj omotač? Da, omotač, i tu je sad dosta različito. Ako hoćeš da imaš kvantnu tačku u rastvoru, da, moraš da imaš neki dugački molekul koji će da je drži na određenom odstojanju od sljedeće kvantne tačke. Inače će prosto da se iskombinuju i naprave gde su najstabilnije, što jeste galenit u principu. Ali kada želiš da ta kvantna tačka provodi neku struju i elektrone i tako dalje, to ne ide sa tim organskim molekulima. Tako da onda ono što uradiš sa tim materijalom jeste da odradiš neku vrstu, to se zove ligand exchange. I to je u principu najobičnija organska ekstrakcija. Samo što, da, zamene se ligandi i u principu tačke se prenose iz jednog rastvorača u drugi i prečiste. I onda taj materijal se u principu koncentruje u neku vrstu ink. Mastilo, recimo, u principu koncentrovani, veoma koncentrovani rastvor u nekom veoma isparivom rastvoraču i onda se to depozituje na, na primjer, neku staklenu, konduktivnu staklenu površinu sa ostalim slojevima i tako se nagradi jedna solarna jelica, na primjer. Znači, u principu, u QLED televizorima se nalaze u rastvoru. To su male ćelice sa rastvorima. To sad već nisam sigurna u kom obliku se nalaze tamo. Ako razbijemo display, da li će da isturi? Tako je. Ne bi trebalo. Razbiti display, to je prva stvar. Mislim da nije baš dobro razbijati QLED TV zato što je bio. Koji je presno bio. Zato što nećeš moći da gledaš ništa na njemu. Kad se razbije. Da. Ja sam htio da postavim samo jedno pitanje, totalno, da se vratimo na početak kad smo pričali o kvantnim stvarima. I sad ti si, Brane, rekao, jel, šta je to kvant, jel tako, hani i tako te stvari, znači to je paketić energije i tako to. Ali taj kvant, znači taj epitet kvantno, se primenjuje onako dosta široko, gde ne treba. Šta to zapravo znači kad neki materijal dobije kvantne osobine? Mislim, šta bi to u principu, to znači počne čudno se ponaša, jel? Na šta se misli? Mislim, tu sad treba biti oprezan. Zaista, to smo i pričali u onim epizodama, živimo u vreme medija i laži i sad svako može da kaže kvantna medicina, kvantno ludilo, kvantna ne znam šta. Pa, kvantno je definisano jasno pre 100 godina. Međutim, ta definicija se širila kako se širila tehnologija, pa evo i sad do kvantnih tačka. Šta bi bilo kvantno? I gde je granica između kvantnog i ovog nekvantnog? E, ali šta je to onda nekvantno? Teško. Da. To je zapravo moje pitanje. Mislim, znaš, kao... Tu ćemo zvati, ja imam ideju da zovemo tu... To je stvar zapravo perspektive. Zvaćemo Peru malog, evo, prozivam ga sad i pozivam da vidimo. To imate kod onog, ne znam, evo, i Tamara se seća, kod elektrona, recimo, u potencijalnoj kutiji. To je, tu su četiri postulata i tu je Schrödingerova jednačina lepo objasnila sve. Imate kretanje u jednoj dimenziji i tu, kako se povećava taj kvantni broj,
imate sve više čvorova i talasna funkcija. A, mislim da sad kapiram šta hoćeš da kažeš. Ne, hoću da kažem da ne možeš uhvatiti granicu između kvantnog i ovog makroskopskog. Jednostavno... Mogu ja sad da lupim jednu stvar? Mogu da lupim jednu stvar? Jednostavno, postoji... Ta granica nije jasna i teško je uhvatljiva, ali je najzanimljivija za ispitivanje. Jasno. Zašto? Zato što se tu dešavaju vrlo zanimljive stvari, kao što i Tamara kaže. A sad, i zato u tim merenjima uvek imate mnogo lupanja glave i mnogo pogrešnih rezultata. Ispravi me ako nije tačno, ali siguran sam da je tačno. To je ono staro, to uvek citiram, Dodgeovo pravilo. Ako je energija tog procesa mala negativna Gibbsova energija, on je jako bitan. To su interakcije DNK. To su kvantne tačke, to su prelazni procesi, procesi koji su odgovorni i za granice univerzuma i za funkcionisanje života. Jel mogu da banalizujem? Jako su bitne, ali jako je teško, Dodgeovo pravilo kaže, ispitujte ih, jako su bitne, ali ćete mnogo da grešite. Dobro, mogu da probam sada da banalizujem, znači da skroz pogrešim, ali da otprilike da probam, da vidim kako sam ja sad to skontao. Znači ovako, gle, kao što reče Tamara, znači imaš dva pristupa da dođeš recimo do kvantnih tačaka, je li tako? Uh-huh. Imaš ono top down i bottom up. Znači, ozgo i ozdo, tako recimo, za znači, širu. Top down bi bilo znači nekog makroskopskog nečega što nije kvantno, definitivno nekvantnog, znači bukvalno ne pomenulo plastelin, znači uzmeš neku granu i kreneš da je delješ u garaži, znači delješ, to se smanjuje. I hipotetički, znači praktično neizvodljivo, ali hipotetički, ti u jednom momentu dobiješ česticu u kojoj počinje da se manifestuju neke, to što vi kažete kvantne, neke možda dualne osobine materije. Znači ono tipa postaje taj talas. Upravo to, kad pričali smo i u superprovodljivosti. Jeste, ali hoću da samo to ponavljamo. Imali smo fonon. Fonon je kvazi čestica. Exciton je kvazi čestica. Jes. I čestične i talasne osobine. Moje pitanje je, zašto je to kvazi? Zašto je to kvazi? Malo smo se onako... Zato što je kvazi sad, mislim. To je opet De Broglie princip. To je kao čestica, već je teorija... Manifestacija prirode. Kao česticu. Okay. Paketić energije koji može da se nazove česticom. Znači, kao kod Einsteina. Koji je principu kao sistem. Rekao je foton. Šta je foton? Foton je gradivna čestica svetlosti. Ajde, najblaže rečeno, atom svetlosti. Jasno. Ali on to nije. Jasne. To se u isto vrijeme i talas. Jasne. Zvaćemo znači, teoretičare, pa će nam objasniti to. To je kontraintuitivno. Jasno. Kontraintuitivno, tu može samo matematika da objasni. To je ono što se u kvantnoj, kaže, nemojte da poredite sa stvarima iz makroskopskog sveta. To nije loptica koju gađaš, to nije klasična mehanika. Mislim da niko nije rekao loptica, mislim ovo, to je onako da, malo ali najlakše, najlakše, znači, loptica je najlakša za objašnjenje. Ne, nikako loptica. Klasična njutnovska mehanika je najlakše za objasniti. Jasne. Ovdje toga nema. I ovdje imate te špageti Morat ćemo da okačimo taj famozni špageti grafik, znači to je definitivno. Tamara, imamo dozvolu, znači možemo to okačimo na svoj Instagram. Pošto sam ja već nešto izvukao i jako mi se sviđa, kažem, jako mi se sviđa taj grafički deo. I još jedna stvar, samo ovaj, onako više jezički. Meni se svidilo, znači Tamarin doktorat ima i sažetak na srpskom, opušteno. Znači to je odbranjeno na engleskom u Švedskoj i logično da imaš na ta dva jezika, imaš i na srpskom, čak i na dva pisma. Tako da mi ono baš jako dobro, ovaj, lepo bilo čitati i su bi neki izrazi baš onako ovaj, teški, to što smo spomenuli, vjerojatno bilo teško prevesti. Jesmo to za nešto pokušavali, to si me tražio neki prevod. Pokušavali smo i Vidak je tu bio uključen. Ja nisam mogao zaista da nađem neke reči, stvar, nije lako, da. Zaista nije lako sada da. Predstaviti to. Samo da znate da sam video... To je jednostavno jezik nauke da. Koji je takav, da. Sad... A samo da znate da ste preskočili posljednji termin da prevedete, vjerojatno bilo neprevodljivo. Znači... To je na kraju na engleskom, da, to je samo elegantno izostavljeno. Da. Uh-huh. To je prosto iz razloga što jako malo ljudi generalno radi s tim. Jasno. Jer ta metoda, na primjer, je metoda koja nije ono baš... Nije nigde verifikovano da radi da, i šta tačno kaže. Da, ali to mi jeste dobro, to mi jeste tvoj doprinos i tvoj impakt. Ti si dala jedan doprinos ovdje kod nas na našim prostorima, si započela, dala si jedan pelcer koji će, Bože zdravlja, da se razvije jednog dana. Postoji gomila klinaca koji hoće to i želi da radi i, ovaj, i znam da ima naših tamo... Sada više i radite i sjajno i mislim da je za svaku pohvalu da
da rade ljudi lepe i korisne stvari. Tako da biće, nastavit će se priča. Samo još jedna opaska isto vezi sa nazivom doktorata. Jako mi se to svidjelo. To je malo igra rečima bila. Ja nisam... Aha. Da, i to mi je super, ja gledam naše doktorate, malo su onako, ne, možda ima izuzetak, sigurno, ali ono što je meni, dospelo do mene, to je onako jako suho, to je jako suho i čini da onaj koji je odbranio se ne sjeća kako, ja se ne sjećam kako glasio moj doktorat uopšte, znači naziv. Ja se ne sjećam da sam doktorirao. Da me neko sad tera, pogodio bih par reči, ono 50 reči bih pogodio, a 50% reči, a ostatak ne bih. A ovo je toliko dobro bilo na početku, pomozi. Da, znači, spektroskop ili on the dot ili spektroskop. Spektroskop i on the dot, da. A, i onda ja kao, nešto, ovo je nekako, ovo je neki, kao neki idiom. Ja je da pogledam, još ono, ono, on the dot, to ima značenje. On the znači, dot to... ima značenje, to kao, na vreme. Uh-huh. A, ima povezano sa time što sam ja zapravo radila spektroskopiju koja ima veze sa vremenom, jel te, pa je onda to kao. Igra recimo. Znači, jako mi je čitava jedna pričica o samom nazivu. Dobro, to je bio ono kao velikim fontom naziv, ima tu sad naravno i ono kao onaj onaj dosadni deo ima, naravno. Da, ali ja, ja to izvinjam se, ja to mogu da recimo pratim, rekao. Mislim, sad sam malo onako pristrasan i subjektivan. Ja recimo kad odem na doktorate iz organske biohemije, meni to super bude na početku, ali kad dođe do intermedijer 16, koji je otišao u intermedijer 17, ja jednostavno... Zvučiš kao fizičar, verujem, zvučiš kao fizičar. Moram da spavam. Čas fizičar ima svaka. Ja verujem, ja vidim da je vama to zanimljivo, ali ja se tu izgubim, ja ne mogu, jednostavno. Sljedeći, tema sljedeće epizode je definitivno informacijon RNK i onda ćemo da pričamo o Branetovoj omiljenoj temi. Može, informacijon... A to su razni intermedijeri, razni nazivi. Ne. Metabolizam i ostale lepote. I ostale potrebe. Dobro, ja ću da slušam. Šta radiš sad, Tamara? Šta ti sada je... Sada nisam više u nauci. Sada sam u kompaniji koja pravi neke od tih instrumenta koje mogu se koriste za neke istraživanja koja se radila. U principu, u suštini sam product manager. Aha. Sad čekaj, znači sve ono što te frustriralo tokom izrade doktorske disertacije, možda sad ovo molim vas sredite. Ja se gledao ja, tu Tamarinu evoluciju, ono prvi put kad je došla i sveća, jao, radi, nauku, super, jao, sve sam. Drugi put, imam neke rezultate, treći put, jao, baš uživam. Četvrti put, mrzimo sve. Ali dobro, evo, super. Mislim, to je taj to put, ali ponovo na kraju skoči. Tu si prošli taj put, da, evo, odlično. I na kraju citiraš 10 komada ovih referenci Nobelovskih. Pre nego što su dobili Nobela. To je zapravo, to je, znači, tako to je... Ovo, to je sjajno. Pre nego što je to bilo cool, pre nego što su kvantne tačke. Imaš kvantna tačka u nazivu, u prvoj, prva ključna reč tvojeg notora, to je kvantna tačka. Strava. Kao gde ste bili kad sam ja branila doktorat, ono, sad vi tu pričate. Ono. Da li dve kvantne tačke čine kvantnu pravu? Aha. A tri kvantne tačke? Nego nismo završili, Tamara krenula što radi. Da, izvini. Da, tako da sada sam product manager, došla sam u biznis svijet i sada u principu učim sve ono što sam izbjegavala da učim na doktoratu. Tako da veoma je zabavno. Dobro, nije dosadno. Jel to, jel, kad se u Švedskoj doktorira, jel to obično se tako funkcionira? Koliko traje tvoj doktorat? Koliko obično traje doktorat? Obično traje oko 4 godine. Međutim, ako si uključen u nastavu ili neke druge aktivnosti, može se produži još jednu godinu. I zbog čega ljudi u Švedskoj doktoriraju? Zbog čega se odluče na korak da postanu doktori nauka? To je jako dobro pitanje. Zapravo, htio sam da sugerim, odnosno, nije da sugerim, nego šta rade posle? Čime se bave? Je li ima tržišta za doktora nauka? Pa, znaš kako, ovdje baš manje više svuda, generalno, to je makar moje iskustvo, da kad kažem da sam doktor toga i toga, ljudi mi dođe i kaže, aha, znači lečiš ljude. Ne,
Nije, ne taj doktor. Pravi doktor. Ali dobro. Internet je preplavljen mimovima. Tako je, tako je. Tako da, oni u suštini i što se tiče iz generalno iz iskustva sa traženjem posla ovdje, čini mi se da im je lakše ako ljudi imaju master. Zato, zato što na doktoratu u neku ruku ti si već radio si istraživanja, izmučio si se i znaš kako se rade neke stvari i nećeš da trpiš svašta. I ako vidiš da nešto ne valja u kompaniji, ti ćeš da prčkaš i da pokušaš da promeniš to. Kada zapošljavaju ljude, zavisi koja kompanija i koja pozicija. Ja sam ovdje imala dosta sreće da ova kompanija u kojoj sam sada je isto poreklom iz tog Uppsala univerziteta i isto zapravo osnovana sa Kai Zygmunom koji je isto Nobelovac. Tako da onako ima baš finu podlogu i pola ljudi ovdje koji rade imaju doktorate iz fizike ili da, tako nečeg. Tako da sam i dalje okružena nekim delom akademicima. I to su ljudi koji ovdje onako baš poštuju doktorat i stavljaju ga na visoku na visoku kako kažem. Na visoku mjesto, ja. Da. Ako hoćeš da se pridružiš na primjer nekoj jako velikoj kompaniji koja ne znam sam je baš prazan mozak, ne mogu se setiti ni jedne. Ali što veća kompanija, to više vole master studente ili obične studente, jer prosto mogu da ih oblikuju onako kako žele da ih oblikuju. I ono što znam da je drugačije, na primjer, u ostatku Europe ili u Americi, jeste da je doktorat tamo, na primjer, mnogo više cenjen. Tako da ovdje u Švedskoj nije baš toliko cenjen, ali ako nađeš kompaniju koja ga ceni, onda ga ceni baš fino. Tamara, hvala ti puno, hvala ti puno na ovom uključenju. Nadam se ćemo s tobom imati ponovo još neku temu, da, siguran sam u to. Da, u vreme Božića, tako je kroz služi. Ovo je bilo odlično, možda bi čak mogli i uživo kad kad bude to na feri. Da, za blagdane one do... Da. Dobro, opušteno, to ćemo se regulati. Tako je. Hvala ti puno, da. Hvala ti puno. Šta ti kažeš, želimo ti puno uspeha u Business endeavors. Da, u business endeavors. Ako napravi dobre temperature, da demonstriraju budući doktorante. Trudimo se. Da, resolved spektroskopi. Ništa, hvala ti puno, to je to. Vidimo se u labu. Vidimo se u labu.